Samo nema krokodila. Mene majkuni ne jedu. Kako bi se baš tebe nađe mali Šta je ovo bre? Daj mi se jebali. Gdje je? Ajde izlazi napolje, neće da se traumira narod ovdje od tebe. Ko je bre ovaj? Izlazi napolje. Izlazi napolje. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Oh,